Dragi RTS-ovci, bivši i sadašnji ini, lepo je biti ponovo kod kuće, naročito kad je ta kuća ponovljena i puna. To govorim kao bivši urednik RTS-a, a divan je i šarmantan ovaj spoj. Oni koji su nekada ovde radili, bili značajni, doprinosili duhu i šarmu vremena i lepo je da nas je Vladan okupio, a nije ni slučajno. Naslov knjige je Kapija vremena, prema tome svi smo mi na tim kapijama vremenskim. Kako ko dobije svoju deonicu, treba da ispuni što smislenije i lepše. Celokupno stvaralaštvo Vladana Rakića govori o toj potrebi da se ta svoja vremenska deonica osmisli, istraži i uobliči u nešto što će nazživeti onu telesnu, fizičku deonicu pesnika, stvaraoca, svakog pojedinca. Rečene su ovde velike divne stvari i upozoravajuće, naravno uvijek je korisno da jedni drugima ukažemo na ono što bi moglo biti bolje. Svako od nas, od umetnika, teži da ostvari svoj maksimum i svaka nova knjiga bi trebala da bude jedna viša etapa, jedan osvojeni korak na putu ka savršenstvu, koji je ideal koji svaki pesnik sebi postavlja, koji se, nažalost, retko dostiže, ali iza svih nas ostaje delo kao svedočenje jedne borbe sa formom, sa idejama, sa svojim moćima i nemoćima. I deo Vladana Rakića pokazuje zaista jednu veliku duhovnu avanturu, ne samo pesničku, nego duhovnu avanturu. On je stalo u koštacu sam sa sobom, sa svojom mišlju, sa tom kosmičkom univerzalnom mišlju koja nalaže da se dosegne, apsolut da se dosegne taj najsavršeniji pesnički iskaz. Naravno, nije uopšte lako to ostvariti, ali taj stalni napor koji on ulaže i to izgaranje na tom putu ka savršenstvu je nešto što zaista zavređuje poštovanje. Pošto sam više puta govorila o njegovim pesmama i putovali smo pokatka zajedno, želim da kažem da je on zaista pravi podvižnik. Jedne godine smo išli po nekoj mećavi, po nekom kijametu na kraj sveta, čini mi se negde prema Blacu, ko zna gde, kasno smo noću stigli u neku biblioteku. Ništa ga ne može zaustaviti, on je obećao da će stići, mi smo tamo morali stići. Tu vrstu podvižništva nisam sigurna da vidim često kod mnogih. On je zaista pravi podvižnik te vrste. Lepo je ovde primećeno da je on u dosluhu sa tim nekim kosmičkim silama koje nastoji da dosegne. Znači, htjela bih samo da pomenem da je svetlost izraz te njegove težnje ka tom nečem večnom, univerzalnom, ka tom praizvoru svetlosti od koje, ako u nekoj slobodnoj interpretaciji mogu da kažem, se sažela misao i da su zapravo reči neki svetleći tragovi koji dolazi iz kosmosa i koji nas negde približavaju tom nečem večnom od čega smo valjda u jednom momentu svi nastali. Poezija koju on stvara upravo je svedočenje ljudske potrebe da se vrati u svetlost, da dosegne svetlost i da iza sebe ostavi nekakav svetleći trag. Rečeno je, dakle, da je on jedan od ređih pesnika koji piše o svemiru. Moram da bude malo neskromno da kažem da imam ciklus koji se zove Kosmička nužnost i pesmu koja se zove Dodir svemira. To je prilično univerzalno ljudsko iskustvo, naravno neko se više bavi, neko manje time. Vladan tome posebnu pažnju posvećuje, jedna njegova knjiga koja se, ne varam, nosi naziv U svetlo upisan. Dakle, on ima tu potrebu, osim, naravno, ne bih sada pominjala sve ono što je već rečeno i sve te karakteristike njegovog pesništva i ekspresiju i rodoljublje i tome slično. Ja sam naprosto htjela da skrenem pažnju na tu njegovu duhovnost, na njegovu potrebu da se sam pretoči u duh, da sam osvedoči duh od kojeg je nastao i ka kojem teži, da se spoji sa apsolutom. Ovde smo malo pre čuli rusku pesmu, Vladan Rakić ima
mnoge pesme koje se dotiče Rusije, te velike naše slovenske pramajke, a naročito je sve to sublimisano u pesmi, u ljubavnoj pesmi o Emiliji, i na jednom mestu on kaže za sebe, zbog križskog junaka, orusio se Srbin. Meni je to bilo jako, jako simpatično. Pa eto, večera smo se malo i orusili, okostvosovili i tome slično. Svi smo na neki način dotaknuti tom čistom, nepatvorenom njegovom potrebom da bude pesnik. Sam Bog zna šta će od nas preživjeti, koliko će šta ostati, da li će uopšte svet preživjeti. Jedno je, odušio se, kaže, postao je nešto kad je progovorila duša. Evo, toj nekoj duši, večnoj duši čoveka koja preživljava kroz poeziju i na koju se nova poezija naslanja i kalemi, hoću da pomenem, večera sam govorila o knjizi vezanoj za Azerbejdžan, pa se tamo pominje pesnikinja s početka 12. veka, Mehsadi Gondžavi, koja kaže, zagospodarilo je srce ljubavlju, ali ima problem kako da stigne do svoga ja. Ali kaže, i tu se pojavio problem kako stići do svoga ja. Međutim, kad sam stigla do svoga ja, staza se otvorila. E, taj problem kako stići do svoga ja, svi imamo tu kočnicu kako doći do središta svoga ja, kako otvoriti te vremenske kapije, jer to naše ja je samo odnesak onog večnog ja koje nam daje stihove, koje nam daje potrebu da se borimo, da ispunimo tu večnu prazninu koju je opet Bog, svemir, ko zna šta, dao čovjeku i dao mu zadatak da to nešto večno prazno i gladno upotpuni rečima, umjetnošću, kreativnošću, muzikom ili tome slično, i o toj potrebi da tu prazninu popuni svetlošću svedoče sva dela Vladana Rakića. Ja mu želim da se i nadalje sažima u onome što piše, ali da blista i da živi tu svoju poeziju na način kako živi i do sada. Živo i do sada. Hvala. Zahvaljujem se svim dragim gostima, prijateljima, počeo od najobičnijih, od prijatelja, kolega iz RTS-a, do kolega sa Kosova, do profesora univerziteta, akademika kojih ima među nama, da ne bih nekog preskočio, da ne pominjem imena. A evo, ja bih se na kraju odužio sa nekoliko pesama koje će otprilike oslikati moje stvaralaštvo. Prvo idemo sa kosmogonijskom ili kosmosnom dimenzijom, kosmos i čud, Momčilu Nastasijeviću. Zemlju i nebo spaja sivi muk, i ja se stapam sa sobom u dugi luk. Škrguće kosmos sve zub u zub i dub u dub, brani se telom, raspinje vid, voda o čelo, vazduh u zid. U seva i zore, Charlie Rud, rađa se kosmos, a umire telo, zavija čud. Život je bljesak, opisan krug, uman i lud, zemlja i nebo, i obožja rebro da dušni sprud. I voda o čelo, vazduh u zid, u seva i zore, Charlie Rud, srca brit, zemlja i nebo, i sivi muk u dugi luk, u sela i zore, Charlie Rud, rađa se kosmos, a umire telo, zavija čud. Kad smo ispod godina, napomene samo da nije slučajno, ističe se ta dimenzija 25 knjiga. Međutim, prvu sam pesmu napisao u trećem razredu osnovne škole, u 10. godini. Prvu pesmu objavio u 16. 17. Prvu knjigu objavio 90. godine, znači pre 26 godina. Tako da se toga da nakupilo, ovo je sada faktički 26. godina objavljivanja knjiga i mnogo više decenija pisanja poezije. Idemo sa onim bez čega se ne može i bez čega Srbija teško može da opstane,
Pa sad mislim da je na neki način i zadatak pesnika i poezije i umetnosti opšta, pogotovo sebi doživljavam tako da imamo neku misiju i jedan od aspekata te misije je i rusište i kosovište u nama, u duši, bez koga se ne može i bez koga srcu biće ne može da opstane. Sudba, Ruskinje Emili T. i Jevgeni Jevtušenko. Kopitom svojih noći stepu češlja svu, Ural donela nežno u glečernom oku, Stenka razini puški na jastuku detinstva spiju, njeni se dani sibirski u jednome snu miju. Belila se prostorno sudaraju i u njenoj glavi sniju, Pitomina dona i oba krasa rašušenu okolinu, i tatarska krv po njoj ključa, po godinama prska divlje, za krivu meseca drži donete sne i kovilje. Rusija u liku se kupa, u svakom koraku i dašku vetra, i beli od njenih dana iz uradog nestašnog Dnjepra, šira osibrira, vibrira posle stana, Berlinom zavičajno vibrira, vibrira. Boja snega iz noći se cedi, ukus lepote varine vladi pred vratima sedi, Ahmatova i Cvetajeva, jure krajeve istog čvora, na obali sečena njenog penušavi talas mora. I talas iz zemlje njene i otkus iz zlatnog žita prelivaju gradsko stenje, umivaju ukus mita. Rusija u duši joj svoj, kupa umilo srce i mene zapljusko je sneno, Rusija komaretni poj, uvija mi skute drevno i prokazuje pravac moj. U Ruskinju utonuo sav, o Rusijo si srpski roj, zapljusnuto pobedano prav, ruskim se nebo mije, dok predački još jedem hleb, stepe Sibira snijem. Drevna i slavna kradem pera, on očini vapaj me kuša, nešto me vuče i silno tera, po Rusiji kupa se duša. Sudba je to, Boženo moja, na vrata očiju kuca, sonata od ruskih boja, po mome obzirju kuca. U Ruskinji to je čitav svet, i plač, i bogopoj, i jed. Pesma Rusije mi je let, pa na krilima pesme i ljubavi te, i tužan i uklet, potim sne. U šapatu sreće, u probudenom srcu, meni je sada sve. Mrta posle, a živ pre, zov se moj po tundri kreće, a Ruskinja kobna ta, donese zimu iz prazni proleće, i jesen i leto zaključu poljupcu svom, pa Rusiju kleh i vazi za silno u životu prošlom i budućem mom, jer ona beše i decembar i maj, početak vazi i sad i tužne sene kraj, moj prvi posrtaj, a življenja pravi tok. Ruskinja čulna ta, donela sjaj, pa usisala življenja sok. Ruskinja ta moja lepa, razvratna i luda, sudba je moja sva, sudba moja huda. Od sudbe te nema mi spasa, a dok ima mene, ima i glasa, i istine da voleo sam silno nju. Kroz Ruskinju moju, a tuđu svu, voleo sam i volim ko božansku Srbiju, sad i Rusiju celu, Rusiju moju celu, tladna nebesnica. Jeleni, Ivan i Živo. Gračanica je pečat predaka na svetom kosovskom zavetu. Heroinska pesma na anđelskom zraku, ozidana misao po Hristovom savetu, ozarenje vere kao branik mraku. Gračanica je nebeska dama svetlom presvučena, uzvišeni hod u freske razliven, zemna kraljica pespom anđela ozvučena, portal zore Hristoslavljem pokriven. Gračanica je presto pravine i prvine misli, Sabir je krsto celoga naroda koji crnokrvnici su stisli, to je putokaz i kolevka poroda, tkanica svetla celoga roda, svilenica i zlat je Boženo, uzglavlje čojstva, plaveklino duše zasvođeno. Gračanica je Božja miljenica,
Zlato vezi misni rez, to je pravda istošnica, zvezdanica i uzdanica. Božjeg je dela na nebu i srcu zdanica, ceo svet u jednoj fresi i neizvađene oči kosmosa, bogovazni za gračanica, nebonosna trajnica. Gračanica, srpstva beskonačnica, cela se dušom nosa. Gračanica je beskrajnica, najsvetliji oslik Božji i odrednica srcuga trajanja i ponosa, obrazina pravoslavnog lica, najsjajnija je svetla nebesnica. Za nju se i carska glava daje, kroz nju vena vasiono traje, kroz tu ozidanu miso po Kristovom savetu, gračanica je pečat predaka na svetom kosovskom zavetu.